je da pravilo ne možemo ništa. I kako možemo da budemo mi kao najbolja farma Novi? To prije nije bilo, bilo je uvijek dobro i dobro i hrane su imali i hljeba i sve, ali sada specijalno nemamo hljeba, opet to je neki šo i tako, ali taj šo uopšte nije dobar. Ne mogu se. Pa nije, no, rekao sam isto i gazdi, zdravo. A nema gazda veze s tim, to je do zadruge. Ha? Šta pričaš? To do zadruge. Sve što se slušava pričam. Ja neću da ponavljam uopšte, izvini, molim te. Ako si slušala, slušala se, ne mogu više slušati majke ti. Pa šta misliš da sam ja magare tri puta pričao jednu priču? Ma kakvi? Magare, ti si stvarno dvoje magara, ti je ne jedno. Jako razmaženo jedno, pomalo bezobrazno magare. Pa razmaženo, dobro magare, bravo. Nije dobro. Malo ti što sve imaš. A što ti, što imaš bilo, kosu ja, crnu i sve, ne slažemo se. Ne, jedeš bre, jedemo svi bre, baš imamo i hrane, imaš piće. Ma jebi se tamo, ti viče da treba mi hljeb. Imaš piće. Ti viče da treba mi hljeb, pa ja viče treba mi hljeb. Pa ne može sve da se ima u životu. Pa stvarno tebe nikad ne treba hljeb. Ne treba. Ti si debela jebote Rima. Pa dobro, ali ti si mršav ovde došao. Da. Pa mršav ćeš pa i da mene odeš. Treba ne, brate, ja sam naučio na to. Ma šta si naučio, bre? Pa imaš da biraš, da jedeš, da piješ, da pušiš, da... Šta hoćeš, ja da hoćeš da više, bre? Ja volim da istu građu imam. Da imaš je. Istu građu volim da imam. Pa imaš je, vidica. Pa imam, ali vidim... Šta? Da me zajebava skroz. Ko te zajebava? Hljeb me zajebava. Hleba jedno. Da. Što imaš svu ovu hranu, drugo, to nikom ništa. Razmažen si ti. A da ja i tako ništa ne jedem, a eto kad imam hljeba... Pa što se onda buniš? Jeo se. Pa šta se onda buniš? Buniš se za hljeb. Hleb će da te spasi u životu, to je jedno tače hleba. Ja kad imam vrnike, mlijeka i hljeba, ja sam dobar. Ne treba mi ništa drugo, mi spremaju kuhari. A jel da? Ali kad nemaš hljeba, mene nije paštete, ne može ništa. Nije, maca, nego ti kad bi dobio i hleba, našao bi nešto drugo da ti fali, znaš? Nisi ti zahvalan. Jebi ti to! Ti to radi gdje se naučila, a ja stvarno gdje sam naučio moram da imam sve. Sve? Ja nisam bate naučila na to da nemam hljeba. E pa ja hljeba imam sve. Uvijek. Pa nigde nema sve. Nigde. A mene stvarno džabe hljeb niko ne nosi, nego ga ja zaradim da imam hljeba. Pa i ovdje a ja sam ovdje isto došao da radim da imam hljeba. A vidiš, da. Ne pomaže mi ni rad ovdje. Nemam hljeba, nemam ništa. E, i ovo će se patiti recimo godinama ako nema neba. To ću da stavim u svake novine i ovo i ono, i firmu isto, da kažem ta firma nije mi dala neba i sve. Nemoj ta. Nemoj, pa što si bez ovoga? Hoću, hoću kad nema neba, pa šta vi mislite ovdje? Zbog parčeta hleba. Da. Da pljuneš to sve ovo što si dobio u izobilju. E. Zbog jednog parčeta hleba. Pa da. Na sav izobilj ćeš da pljunaš. Jeste. Ti si bezobrazan. Neka sam bezobrazan, no kome. I nemoj da pričaš u tuđe ime, samo pričaj u svoje. Pa u tuđe ime pričam. Što pričaš? Od svojega imena u tuđe prenosim. Ja nisam gladna i presita sam ovde. Ti nisi gladna. I presita sam. Tebe ljem ne treba, ali treba mene. I meni treba, krve. Kome treba bunite se, ja... Ja mislim da niste fair. Tebe zemlje treba. Niste fair. Čuješ? Tebe zemlje treba. Punje svega. Nisi fair. A šta je to puno? Imaš voće, imaš mese, imaš šta hoćeš. A šta imaš ti tamo? Svašta. Šta? Pa svaki dan momci spremaju doručak, ručak, večeru. A šta imaš ti tamo? Ništa. Šutra, preko šutra nemaš ništa. Ama jesu kuvali u ponedljak i utorak, a nije bilo ništa. Jesmo zdravi ovde.
A da kompira... Pa znaš šta maco, ovde nije haja, to je farma. Pa šta fali tom krompiru? Neko nema ni krompir. A nema kompira više. Ima, ima. Kada? Ima, stiglo. Šta si jeo danas u gulašu nego krompir? Kakav si pire jeo? Od čega? Od pasulja? Ubili smo se od klope ovde, bre. Alo, bre. Ubili smo se od klope. Dobro, vi imate svega, a ja nemam ništa ovde. Ti nemaš ništa. Ništa. Stidi se. Ja da ti kažem, stidi se. Vi imate svega, a ja nemam ništa. Stidi se. Stidi se, ljudski se stidi. Što vas se stidi kad nema ništa? Pa su ti spremali doručak, ručak i večer, bre. Šta su mi spremali? Pa svašta si jeo. I zasebno ti kuvaju, bre. Kako te nije sramota? A ti si poker, ja se ojebim se. Da si ti rekao, da si peder. Kako se kaže peder? Pokenaso. Pokenaso, to je peder. Gladna usta, niko ne naravi. Niko. A... Ti se udvaraš kompaniji da ti danu prvo mjesto. Ne. Hajde vidimo te ti da prvo mjesto. Maco, maco. Ja sam sita ušla, sita ovde jesam i sita ću izaći. A ti si stalno nešto budiš. Ti si sita. Tebi stalno, tebi, znaš šta, rđavom kurcu i svaka dlaka smeta. No, znaš, a to si ti. Rđavom kurcu i dlaka smeta, bravo. Pa jeste, sad nemaš ovo, sad mi fali ovo, sad ti fali ono, sad ti fali... Svaki čas ti nešto fali, jebo. Pa daj dogovori se više šta ti fali. Pa nije, Maja! Molim! Veraš Boga da ništa ja ovde nemam. Ti nemaš? Ne. Ma ništa nemam na kraj krajeve. Kako nemaš? Pa jebate salata i govna. Salata? Strašno. Ekaj me, ti ne razumeš. I dva parčeta sa džuka. I hoćete me, na primjer, zadovoljiti da jedim. Ja ništa jeo nijesem, budalo jedna. Ja samo volim ovde radojki i hljeb. I završena priča. Strašno. Kad imam hljeba i mlijeka, ja sam dobar. Ja ne tražim i ne kompliciram ima li šta još. Kad sam ja to rekao, ima li što da se jede? Ekreme. To mi donesu, ja pojedem i zdravo. I šta se buniš sad? Pa bunim se zato što nema ništa. Pa kako pričaš da nema? Pa što lažeš je? Pa što tako lažeš? Pa nema ništa, ja budale. Ti mi što mi prineseš, ja pojedem, ali to je šta. Ja čutim ka pes, ićem da mi je dobro. Evo, pisao